sankcije sa zapada. Vi se nalazite na njihovoj crnoj listi. Kada su objavljene sankcije protiv mene, gde se kaže sam narkodiler, švercer oružje, šta su već uspeli da smisle, ali dobro, to je cena koju treba da plati. I platite, i plaćam je, i neka je plaćam. Ali znate li vi kako je velika i važna borba koju vodim? Znate li vi šta je srpski svet? Jesi normalan? Znate li taj osjećaj da ću u ovoj generaciji, u mojoj političkoj generaciji, doživeti ujedinjenje srpskog naroda? Drogiraš se ja, drogiram se ti. Svi se mi drogiramo, samo je pitanje čime. To je ta veličina ove generacije, to je naša dužnost da ujedinimo Srbe gde god oni budu živeli. Sankcije? To je mala cena. Pa glava je mala cena za tako nešto. Na čemu si, čoveče? Na čemu? Šta uzimaš? Ko ti je diler? Daj mi ga. Daj mi telefon da probam i ja. Ja čvrsto verujem da će to i desiti, jer je to proces. Ujedinjenje je počelo, to se više ne može zadržati, se ne može zaustaviti. Točak je pokrenut. Ne može se zaustaviti. Pa šta vam nije jasno, za Boga? Pa šta vam nije jasno kad vam kažem da Evropska uniju vode lažovi? Zapad laže. Lagao je tada, laže i sada. Laže, lažu. Lažu, oni treba nama da se dokažu da njihova reč ponovo nešto vredi. Ne vredi ništa.